Dobar dan. Dobar dan. Kako se zovete? Ivan. Odakle ste? Iz Aleksinca. Iz Aleksinca. Da. Ste do sada bili na Pirovskom vašu? Jes. Tamo? Tamo na ulazu u grad. Da. Prvi utisak ovde kad ste došli? Pa nešto kao... Ne daje mi baš neke dobre znake, nadamo se, bit će dobra organizacija. Zašto prostrano, što je čisto, ima, zdravo, ima, samo da, dobro mesto. Samo zbog kiše. A kiša i tu, kiša na svakom mestu. Pa da, ali ako se zaglavim ovde, ovde u Livadu, ovde, to pa je... Pa i tamo je voda bila. Pa isto je bilo problem. Nadam se da će biti lepo vreme. Najbitnije je da će biti lepo vreme. Da, meni interesuju tehnički uslovi. Ovako kad pogledate... Pa još, na prvi pogled, vidim, radi se, još su radovi i tu. A sad šta će biti, ne znam. Struja, voda, ravno, to je nema. Bito, da ima WC, da ima, ima struja, da bude, ako ima tu neka prodavničica, da se kupi nešto da se jede. Da, koju, to je bit. Koju radnju imate, šta radite? Trgovinsku radnju. Trgovinsku, da. Šta prodajete? Texas. Tekstil, vi? Da. Pa tu još jedan tekstil. De? Pa sad sam video jednog tu tekstil prodaje. Spraćate konkurencije na vašar? Ne. Ne. To nikad sam, ja 30 godine radim u ovoj. Šta prodajete? Texas. Šta sve, farmerke? Texas samo, Texas. A, Texas? Da. Farmerke, odlično. Da, da. To uvozite ili? Ima tu naši domaći proizvodnje, Novi Pazar je tu. Tako? Da. Dobro. Dobro, šta je važno za vašar? Šta, važno je da se organizuje da može narod da dođe na vašar. Da narod vidi šta smo izložili, da bude to jedna organizacija dobra, da bude uslužnost dobra. A što se tiče prodaje, situacija nije baš namenjena trgovcima, kao što znate situacija u zemlji kakva je. Ja se nadam da će biti nešto. Ali su Piroćanci izdašne na vašaru, yes. Kako su? Verujte, oni imaju, bije ih ta, Ne, ja se borim protiv toga. Bije ih ta, ova, kako se kaže... Da smo škrti. Da, da su škrti, ali to nije tačno. Ja sam se... Uverio da to nije tako. Jeste uvek dobro prolazili? Da, uvek nije bilo loše do sada. I kad nešto im se sviđa, ne prave pitanje. Pirot među boljim vašarima? Da, jeste. Rado da vas. Stvarno jeste. Ja sam srećan kad dođem ovde i malo mi je smešan i naglasak. Dobro, mi smo tu blizu, ali malo... Ali globalno su fini ljudi, prijatni. Koliko očekujete da vas košta ovo? Jeste se raspitivali? Pa da, pa 4 metra oko 10.000 i nešto. Pa bit će sa sve strujom 112-13.000. To će se isplati u dva dana. Pa šta vi imate ljude koji rade za vas? Ne. Ili porodicu? Radimo porodično. Da. Porodično. Da vam poželim sreću. Hvala. Zdravlje hvala. I dobru zabavu. Tako. I bit će vremena i za podvejnik. Pozdravljam svi Piroćanci da izađu što većem broju. Da. I da kupuju Texas. I da kupuju sve, ne moram samo Texas. Kako već im je prezivio? Ivan Stanković. Ivane, bravo. Dobro došli. Hvala.